Zašto dame i gospodo, ispred kluba Vojvodina, za početak svima ćemo poželjati sve najlepše u nastupajućim uspešnim praznicima. Moje ime je Ivana Sanjec, nama su danas i naš šef gospodin Milinković, kao i naš protivmac Vladan Pavlović. Najavit ćemo meč 24. kola, Vojvodina ide u gosti ekipi OFK-a Beograd. Samo ću šefa Milinkovića za početak da kaže svoje neke očekivanje vezano za meč. Dobar dan svima. Sigurno da vidimo na gostovanju jedne kvalitetne ekipe. Prilog tome govori da imaju dva igrača koji igraju u A reprezentaciji, dakle Veselko Trivunović i Golman Šaranov, koga zaista svi dobro pamtimo i ja ga izuzetno ceni. Nekoliko mladih reprezentativaca i jednog ambicioznog trenera, dakle sigurno jedna utakmica koja će gledati da nam pomose račune, da stanu na put ove naše serije. I mislim da što se toga tiče, neće se utakmica razlikovati od prethodnih. Što se nas tiče, svakako da želimo da nastavimo seriju i svesni smo da neće biti, naravno, to glatko i jednostavno ima mnogo iskušenja. Jedno se sutra zove OFK Beograd, bit će do samog kraja šampionata, tako da mislim da je ekipa spremna, kadrovskih problema nemamo većih, imamo Trajkovića koji ima parne kartone, i sigurno zamenit će ga Karan. Ostali igrači su, kažem, i svesni onoga što nas očekuje i u jednom mobilnom stanju, tako da kažem, jer nam znači na sutra, puno nam znači ta utakmica i želimo da napravimo rezultat adekvatan, ne znam, željama naših navijača i kluba, i sigurno ove generacije, ali, kažem, kroz, verovatno, jedan strašan pristup sa naše strane, jednu veliku koncentraciju, jednu veliku motivaciju, veliku borbenost, znači, još jednom iz početka sve to da pomenemo, ne bismo napravi rezultat koji nam sutra sasvim sigurno puno znači. Da mi kaže nešto svoje? Šef uglavnom sve je rekao, čeka nas težak meč. Pokazalo se da su nam neugodan rival, ali mi idemo tamo da nastavimo niz. Daćemo svi 200% svojih mogućnosti, pa nek pobedi bolje. Možda za trenera Milinkovića. Što se tiče Pavlovića, nikad nije bilo sporno njegova borbenost i voljni moment i to. On u poslednje vreme stvarno nekim potezima pokazuje da može i više od toga koliko, eto, to vama znači, jer kao treneru, i da li je to dobio samopouzdanje uz ostale igrače vremenom ili pokazuje neke kvalitete koje on posjedovao, ali možda nije imao prilike da to kaže sa takvim problemom. Puno nam znači, sigurno, u nekim momentima kad ekipa ima krizu, kad dođe do nekog perioda da stvari na terenu se ne odvijaju onako kako želimo, a to je takođe jedna normalna stvar, svaka ekipa ima neki svoj određen kvalitet i u nekom momentu može da kažem da ga pasira na terenu, ne protiv njega, nego bilo ko da je u pitanju, znači nam puno i samopouzdanje naših igrača i momenti koje je imao Pavlović i protiv asistencijom, protiv Hajduka iz Kule, a takođe protiv Sevojna i ne znam, to je integracija Karana. Dakle, ono znači igrači koji
mogu da, da adekvatno reaguju na te momente krize i, da, u određenom momentu, ne znam, preokrenu taj moment u našu korist, tako da što se Vladanovih kvaliteta tiče, nije, to nikad ne dolazi u pitanje, jer da i jeste on ne bi bio protivni skupiti. Može za Vladana jedno, znači pored svega ovo što smo rekli, ti si ranije, kada si bio u Vojvodini, do duše više u prijateljskim utakmicama, ali si pokazio da si izuzetno opasan na prekidima, igri glavom, a recimo to još od tebe nismo videli do sada. Kad, možemo očekivati da i tu doneseš ovaj... Pa mi imamo dosta kvalitetnih igrača što se tiče skoka, tako da šef pravi taktiku, ja sam do sada nadal sa Vuličevićem, dobro nam ide za sada, tako da nećemo da menjamo, da nastavimo samo ovako. Mislim da šef i tu može da računa. Naravno. Kakva je povreda Stajkovića sa ovdje njega pustio i gol? Nije, mislim, naravno da nije strašno. Koliko sledeće prvenstveno kolo protiv Rada će biti u problemu, to su prve prognoze. Nije strašno, nije strašno. Izvolite, dajte. Možda se trenera još jedno pitanje. Ono je, tako kažem, poluoficijalno. S obzirom da ste iz Beograda, imate veliki broj prijatelja, pre svega je klubovskih krugova. U specifičnoj se situaciji, koliko u tim nekim neformalnim susretima dolazi do priče tipa, pa li stvarno misliš da možete, da uspete, kako to gurate, to, jel ne ilazite na takve ovaj, susrete, ali pre svega mislim na ljude koje vi uvažavate klubovski, kako se tu nosite s jedne strane posao, i sve te obaveze koje su? Iskreno veliku podršku imamo, barem ja zaista na ovo što našto ne ilazim, tako da kažem, jedan širi front fudbalske Srbije, onako pojavljuje se negde sve više i više da, neko istinski želi da sruši tu dominaciju Zvezde Partizana. Znam da dve škole u Beogradu gde idu moje čerke, svi moji iz Vojvodine. To je znači definitivno. Tako da ovaj, mi to nešto što radimo širimo i kažem, jednu veliku podršku imamo i sam taj podatak. Naravno, ne možemo da prognoziramo po našem ishodu, to ne, ali i ta činjenica da zaista mnogo ljudi, ja možda posle Partizana sam dobio preko 100 SMS poruka i otprilike te sadržine da stvarno izuzetno podržavaju naše momke i da mislim da svi žele da se nešto napokon drugo desi u fudbalskoj Srbiji. I mi to želimo i izgarat ćemo za to, jer sad živimo u Srbiji, ja. Srbiji je sve moguće. Pa šta realno očekuješ? Znate, teško pitanje, pa verujem u ovo što radim, verujem u našu ekipu. Znamo da ta trka nije ni malo laka, sa mnogih aspekata da vam to sad ne bi obišavao. Naprosto to je tako u Srbiji. Mi ćemo dati sve od sebe da istrajemo realno što očekujemo. Pa da se na kraju mi radimo. Što da ne? Što rekli na kraju? Da se mi na kraju radimo. Da li imaš pitanje? Hvala vam na pitanje.